Vanja, dobro jutro, hvala za ovu informaciju, očekujemo da odbojkašice Srbije pobede, da se plasiraju u finale svetskog prvenstva, a ti si lepo rekla, mi smo u prostorijama ugovorne okružne privredne komore, Lepovod, godišnjica, ove organizacije, i to je povod što je naš i vaš gost ovog jutra, domaćin ovde, dr. Dragan Kostić, dobro jutro i hvala što govorite za naš... Dobro jutro, dobrodošli. Zaista lepa stvar, krenuli ste pre godinu dana i eto, rekao bih, mnogo toga urađeno za ovo kratko vreme. Pa mi ćemo to da sažmemo večeras na Svečanoj akademiji. Ja pozivam sve vaše gledalce da prisustvuju Svečanoj akademiji, ulaz je slobodan u Domu kulture, pevaće eminentni hor Branko, duhovnu muziku, imat ćemo i kamerni orkestar i ono oparsku pevača i bit će to jedna lepa povod. Imat ćemo film u kome ćemo na neki način da pokažemo šta je Pirot radio u privrednom udruživanju tokom u stvari dva veka, jer evo mi sad kažemo slavimo prvu godišnicu ugovorne okružne privredne komore Pirot, a u Pirotskom okrugu već pre 175 godina je postojao esnaf Terzijski i mi eto na neki način slavimo i 175 godina privrednog udruživanja. Reći neko prva godina po odmah 175, tako da mislim, šalim se, ali u svakom slučaju pokazat ćemo da na ovom prostoru su se privrednici udruživali skoro dva veka i da su na taj način bili jači, da su imali svoju kuću, da su imali zajednički stav prema mnogim pitanjima koje se tiču njihovog poslovanja. To smo mi uradili u poslednjih godinu dana ovde, napravili smo dosta različitih skupova, to ćemo na neki način večeras i pokazati šta smo radili i na neki način i pričati o tome kakav nam je plan za iduću godinu. Da li ste vi zadovoljni? Čini mi se da ima pomaka u tom razmišljenju, savremeni biznis je otišao daleko, ako se ljudi ne prilagode, jednostavno ih nema. Pa ovo je dosta kompatibilno s poslom koji inače radim slobodnom zonom Pirot. Suština je da se privrednici okupe, da imaju zajednički cilj, da ga zajednički ostvare, a s druge strane za nas je dosta važno da se privuku investitori. Mi smo potpisali za godinu dana oko 10 različitih međunarodnih ugovora saradnji sa različitim komorama i udruženjima preduzetnika i onima koji predstavljaju poslodavce iz 10 zemalja. Tako da to je još jedan element da možemo da predstavimo naše pogodnosti i u tim privrednim komorama koje nisu u zemlji, gde ćemo sa zajedničkom saradnjom informisati one kakve su pogodnosti za rad u Pirotu. Danas slavite, ali opet postoji onaj radni deo, potpisujete jedan lep ugovor opet sa ljudima iz inostranstva. Tako je, danas ćemo potpisati pre nego što ovde bude rasečen slavski kovač slave Svetog Tome, koja je danas, koja je slava bila Pinterskog esnafa. Mi ćemo potpisati ugovor sa predstavništvom grada Moskve u Sofiji sa gospodinom Gromovom. Ugovor će isti biti kao i ove ostali, znači ugovor o saradnji, o budućoj saradnji, znači sa na neki način predstavnicima moskovskog biznisa. Ajde da se mi malo pohvalimo, večera Svečana akademija, direktan prenos na našoj televiziji, ali ste rekli poziv da ljudi dođu, bit će zaista lepo. Ja verujem da će biti dobro, zato što je hor Branko veoma eminentan hor, veliki broj je tu pevača i na neki način mislim da ćemo, retko imamo priliku u Pirotu da slušamo tu vrstu muzike, tako da eto malo, a i povod je pravi, mislim, slava je Sveti Toma. Samo da kažem, akademija u 20, a kada je rezanje slavskog kovača? U 19. U 19 sati. Ja znam da ste vi čovjek sporta, pa ću da iskoristim ovo uključenje, ovu priliku, da najavimo i proslavu jednog lepog jubileja, 25 godina Ronilačko-plivačkog kluba Pirot. Tako je, eto, prošle četvrt veka kako smo napravili Ronilačko-plivački klub Pirot i koji je, eto, i on će sutradan da sažme to poslove koje smo radili i šta smo sve radili za tih 25 godina, više od 500 ronijaca obučenih ne samo iz Pirota, nego iz svih gradova u Srbiji. Za nas je dosta važno da smo našu misiju od početka, kako smo ono želeli,
uspeli da ispunimo, tako da imat ćemo skupštinu. Izvinjam se što upadam, to nije samo sportski klub, mnogo više od toga, izuzetno koristan za širu društvenu zajednicu, akcije spašavanja, sećamo se onih poplava, uvek su vaši ljudi bili nekako u žarištu, što bi se rekao. Tako je, jedini su za spašavanje na vodi pod vodom odelenja odbrane, koje je pri MUP-u Srbije, popunjavaju sve članovi u Pirotu, normalno, popunjavaju sve članovi našeg ronilačkog kluba. Pokazalo se i veoma dobrim da ono što vežbamo na moru radi zadovoljstva može da bude upotrebljeno i na ovaj koristan način. Odelenje je dobilo veoma dobre ocene na testiranju koje smo imali na Zavojskom jezeru. S druge strane, sam klub, osim tog jednog dela čime vraća zajednici ono što mu je pomagala, ima i taj deo socijalizacije mladih. Mi smo pod šatorima i pošto ranijih godina su postojali izviđači i ferijalci, toga više nema, mi na neki način sledimo tu tradiciju. Mladi ljudi, a i deca, mogu da provedu 15 dana dok njihovi roditelji rone, a oni u kampu da vide sve čari takvog jednog života, da budu u prirodi, da jedni s drugima se druže i da zaboravaju neke druge loše stvari. Ništa, hvala vam za ovaj razgovor. Eto, Vanja, čestitamo zaista i ovu prvu godišnjicu i 175 godina od privrednog udruživanja ovde u Pirotu. Naravno, čestitamo i Ronilačko-plivačkom klubu Pirot, a poziv je otvoren za sve Piroćance, ulaz je slobodan, večeras u 20 sati, Dom kulture, mogu da dođu na ovu svečanu akademiju. Oni koji nisu u mogućnosti, tu je televizija Pirot, direktan prenos na našem programu u 20 sati.